8 sati i 15 minuta, trenutak da najavimo. Gost jutra. Ovoga jutra gost nam je predsjednik Foruma Beogradskih gimnazija Aleksandar Markov. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, mi smo jutro skrenuli sa našim slušalcima da razmatramo vaš predlog Foruma Beogradskih gimnazija, a to je da se nasilnici, učenici koji se nasilno ponašaju, naravno reći u srednjim školama, na izvesno vreme izoluju u takozvane study room. Tu prevodu s engleskog to bi bilo soba za učenje, tako, recimo biblioteka, neki kabinet ili nešto, da bi razmislili o onome što su uradili. I zanimljivo je, ja sam pisala odgovore slušalaca, većina je bila protiv toga. Dajte prvo da objasnimo kompletan koncept, možda ja to nisam dobro prenala slušalcima. Možda baš zato što niste do kraja dobro razumeli kako izgleda taj naš predlog. Zapravo study room je nešto što je praksa u zapadnoevropskim sistemima i veoma uspešno se primenjuje, ali ideja study rooma je samo jedan od četiri predloga koji smo mi dali Ministarstvu prosvete i uopšte ovako dali široj javnosti da raspravlja o tome. Što se tiče konkretno study rooma, dakle, hajde da pođemo od zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja koji kaže da svaki učenik ima pravo na neometano obrazovanje. Video sam i da se i kroz društvene mreže i ovako u komentarima pokrenula priča oko toga da li je učenik koji bi bio poslat u study room, da li je na neki način diskriminisan. Pa da li je slušalci rekli da je takvim učenicima onda ugroženo pravo na obrazovanje. Da. A šta ćemo sa 25-26 učenika koji po zakonu imaju pravo na neometano obrazovanje i pojavi se jedan ili dva učenika koji konstantno ometaju, prave probleme, na kraju krajeva ih i ugrožavaju. Šta ćemo sa tim većim delom, sa njihovim pravima? Sećate se ranije i kada sam ja išao u školu i vi, nastavnik ima autoritet toliki da je mogao, kako se to žargonski govorilo, da izbaci učenika sa časa i tada niko nije pokretao pitanje učeničkih prava, da li je diskriminisan. Razlika između tog, nazovimo ga klasičnog izbacivanja i našeg predloga study rooma jeste što je u ovoj situaciji učenik sve vreme pod nadzorom, da tako kažemo, jer ta soba za učenje, prostorija za učenje bi podrazumevala da nastavnik sedi sa učenikom u situaciji ako se odeljinski starešina zatekne u školi, da nije zauzet nekim drugim obavezama, odnosno da nije na nastavi, mogao bi da dođe odeljinski starešina da porazgovara sa njim. Jednostavno ide se ka tome da se neka incidentna situacija primiri i da se da prilika tom detetu da tih preostalih 15-20 minuta ili koliko je već prošlo od časa razmisli o svojim postupcima, da se smiri i nakon časa se naravno vraća u učionicu sa svojim drugarima i nastavlja dalje. To se odnosi samo na ometanje nastave, jer to po zakonu nastavnici i profesori više nemaju prava da izbace učenika. Tako je, po zakonu nastavnik ne može više da udalji učenika sa časa. Ono što nastavnik može da uradi jeste da pošalje učenika kod pedagoga ili psihologa, ali šta da radimo u situacijama gde škole nemaju pedagoga i psihologa, odnosno nemaju pravo i na pedagoga i na psihologa, a ako imaju psihologa ili pedagoga, on nije u toj smeni ili je na nekom času, pošto je jedna od obaveza pedagoga i psihologa da odlaze da posećuju časove ili je zauzet nekim drugim obavezama, jer i pedagozi i psiholozi često danas imaju više tih nekih administrativnih obaveza nego što se suštinski imaju prilike uopšte da se bave učenicima. A onda zašto bi se samo bavili i učenicima koji su po znacima navoda problematični, zašto se ne bi bavili i učenicima koji su uspešni. Mislim da ovim našim predlogom dajemo priliku i na kraju to je kako je mi nazivamo PP službi da se bavi i učenicima koji su nadareni i da postiču dalje njihova neka interesovanja. Ali to se postavlja pitanje i tehničkih mogućnosti. Da li škola ima u datom trenutku nekoga iz PP službe ili ima nekog nastavnika koji je slobodan da bude sa učenikom koji pravi problem, ima li prostoriju u kojoj može taj učenik da bude? Tako je, dakle, svi naši predlozi su usmereni ka promeni sistema, dakle mi se ne bavimo ad hoc promenama.
to je nešto što zahteva određene sistemske promjene. Od 4 predloga koji smo dali, možda je najlakše i najbrže moguće primeniti onaj koji se odnosi na vaspitno-disciplinski postupak i gdje bi tokom trajanja vaspitno-disciplinskog postupka učenicima bilo onemogućeno da prelaze iz jedne u drugu školu. Što se tiče prostorno-tehničkih kapaciteta, svakako, pogotovo kada je reč danas o gimnazijama, zbog uvođenja izbornih programa, postoji dosta problema oko tih slobodnih prostorija, ali uvođenje stadionuma ne mora da bude preko noći, neka to bude za godinu dana ili za 6 mjeseci i mislim da zaista nije toliki problem da se pronađe, da se opremi ta prostorija, a što se tiče dežurnog nastavnika, to je već stvar organizacije škola. Postoje dežurni nastavnici. Vaše predloge ste poslali i ministarstvu i u širu javnost, da tako kažemo, na neku, uslovno rečeno, neformalnu raspravu, evo i mi pričamo o tome. Stigli su neki od odgovora iz ministarstva. Za koji minut ćemo da nastavimo razgovor sa gospodinom Aleksandrom Markovim, predsjednikom Foruma Beogradske gimnazije, da nam kažete šta kaže ministarstvo obrazovanja na to. Ne govori mi da su bolji dani ispred nas. Ne zameri mi što ne želim da ti čujem glas. Nemoj da se ljutimo, ja bi na tren zajedno da čutimo, samo da povučem dim i dođem sebi. Glava kida me, rado stavi ovih oblogu. Ti me ne čuješ, ti si sva u svom monologu. Nemoj da se ljutimo, ja bi na tren zajedno da čutimo, samo da povučem dim i dođem sebi. Jedan od onih dana kad mi dao dustanem, imaj milosti draga kada polujem, na levu stanem. U 8 sati 23 minuta slušate jutarnji program prvog programa Radija Beograda Uhvati dan. U gostima nam je predsjednik Foruma Beogradske gimnazije Aleksandar Markov. Razgovaramo o predlogu da se za učenike koji se nasilno ponašaju na časovima uvede model, recimo da se zove study room, odnosno da se izoluju u prostorije u školi gdje bi imali vremena da razmisle o svojim postupcima. Imali ste vi tu još nekoliko predloga, dođe smo do toga kako je ministarstvo reagovalo, pošto ste vi to predložili u sastavu nekih predloga za izmene zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Šta kažu u ministarstvu? Pa, generalna tema kojom se bavimo jeste tema od opšteg društvenog interesa, tako da za razliku možda od nekih drugih tema gde sa ministrom ne možemo da se dogovorimo oko ove teme, imamo konsenzus. Razlikujemo se možda oko tempa, ministar je saslušao pažljivo sve ove predloge, dao je svoje mišljenje, neki su mu se svidjeli, za neki kaže da nisu primenljivi prosto u ovom trenutku i da zahtevaju sistemske promjene, ali zapravo to i jeste naša ideja da sistemski menjamo i obrazovni sistem i tu nam i treba podrška i javnosti i na kraju krajeva da ministarstvo razume našu ideju. Što se tiče konkretno šta će biti, kada će biti, ministar se izjasnio da kada zakon o
osnova sistema obrazovanja i vaspitanja ponovo uđe u proceduru izmene, da možemo da otvorimo javnu raspravu, mada smo evo mi na neki način već otvorili i možda će neke od ovih tema i ući u proceduru, odnosno u zakonsku proceduru. Ovo što ste predlagali nije nepoznanica. Rekli ste vi na početku da postoji u anglosaksonskim zemljama na zapadu, I u nekim, ali postoji i kod nas u privatnim gimnazijama. Tako je, postoji u privatnim školama, dakle nekoliko privatnih škola. I jeste razgovarali sa kolegama iz tih škola, šta kažu, kako to radi, ili funkcioniše? Pa lično poznajem i kolege u nekim školama i jako lepo funkcioniše, odnosno imaju uspeha, oni čak idu u nekim školama i upišu učenika kada ga pošalju u study room i upišu ga i on dobije neopravdano i izostane zbog toga. A također ono što smo ispustili, učenik koji zakasni na čas također ne može da uđe na taj čas i onda je jedna od mera u toj privatnoj školi sa kolegama s kojima sam razgovarao jeste da kada učenik zakasni na čas također bude upućen u taj study room, da ne provodi vreme ispred škole ili kako već. A kakvi su komentari i predlozi roditelja, ostalih nastavnika, da li podržavaju tu ideju? Kažem, ta neformalna šira javna rasprava. Da. Što se tiče neformalne javnosti, mišljenja su podeljena, onako kroz društvene mreže, ide se na polemiku od toga da li upravo ovo o čemu i mi razgovaramo, da li postoje kapaciteti, pa da li je to diskriminacija, čak neki mediji su potpuno pogrešno preneli da se formiraju odeljenja za nasilne učenike, što uopšte nije bila naša ideja. Ja verujem da i dalje se nekako trudim da verujem da incidenti na času su izolovani i da se sporadično dešavaju i da taj study room takozvani ne bi bio prepun učenika. Možda bi se dnevno tamo našao jedan učenik, zavisi kako sad od škole do škole, možda ni toliko. Tako da... Ovako kako vi predstavljate ovaj predlog, deluje to zapravo vrlo blago, barem meni. Da li jedna u suštini blaga mera gde vi nekoga ko se neprimjereno ponaša, nasilan je prema drugoj deci ili prema profesorima, izolujete u sobu gde će imati opet nekog s kim može da porazgovara ili da sedi, da li je to možda blaga mera, a pritom ne vidimo neke ozbiljne, teške stvari koje se događaju kao posljedica nasilnog ponašanja, ili je ovo možda početak, pa kao ajde da probamo sa nečim mekšim, lakšim? Pa to je jedna od mera. Znači, u odnosu na to šta je uradio na času, dalje se vodi postupak protiv učenika. Znači, ukoliko je neka teža povreda zabrane, vodi se vaspitno-disciplinski postupak i ona nakon toga snosi posljedice, da tako kažemo, u pogledu ocene. Biće mu smanjena ocena izlaganja, to može da bude jedinica, može da bude dvojka, ako je reč o srednjim školama, učenik može da bude i isključen. Tako da study room je neka vrsta preventivne mere kako bi se sprečila dalja eskalacija sukoba ili nekog problema na času. Mi smo imali, na primjer, situaciju u 7. Beogradskoj gimnaziji gdje je došlo do fizičkog obračuna nastavnika i učenika. Možda da je postojala mogućnost da nastavnik udalji tog učenika sa časa, ne bi došlo do takve eskalacije, jer bi dali bismo priliku i učeniku da se primiri malo u razgovoru sa nekim drugim nastavnikom ili kako već, a i nastavnik bi mogao do kraja da privede svoj čas, pa možda i on malo, ne možda nego sigurno i on, jer je tu atmosfera očigledno bila toliko poremećena da je došlo do eskalacije. Ja verujem da makar ovakve male stvari, zapravo baš ovakve male stvari mogu da doprinesu tome, samo ako se budemo svi potrudili da ih isprovedemo u delo, da zaista oni koji su zaslužili budu kažnjeni, a isto tako i oni koji su zaslužili budu nagrađeni. Slično su govorili i naši slušalci danas u pitanju jutra i mislim da možemo mi ovo da pratimo, možemo da očekujemo odgovore, ako ne prije ono na proleće, kako će se razvijati. Pa prema prvim najavama tek na proleće. Da, to je ministar rekao, moraće da se sačeka da, evo čitamo ovde, da prođe izbori, znači dodaje da će kampanja ministarstva protiv vršnjačkog nasilja u medijima i na društvenim mrežama početi u narednim danima. To je svakako nešto što je dobro, jer osim Ministarstva prosvete u rešavanju ovog problema treba da se uključi celokupno društvo, a naravno potrebno da se uključi i druga ministarstva, poput Ministarstva omladine i sporta, poput Ministarstva kulture, Ministarstva rada, da se uspostavi bolja saradnja sa centrima za socijalni rad, jer i na toj relaciji postoji danas dosta problema. Navijamo za vas i nastojat ćemo da i mi pomognemo u ovoj kampanji. Hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Bio je ovo profesor Aleksandar Markov, predsjednik Foruma Beogradskih gimnazija.